Poštovani gledalci regionalne televizije Kraljevo, pratite još jedno izdanje emisije Gradski magazin i ovoga puta nalazimo se u javnom komunalnom preduzeću Čistoće Kraljevo kako bismo saznali sve ono što planiraju u narednom periodu i sve ono što su radili u proteklih mesec dana. Sa mnom je direktor javnog komunalnog preduzeća Čistoće Kraljevo, Novica Lišan. I Novice, pre svega vam hvala što ste izdvojili vreme. Znamo da imate puno posla i puno obaveza, ali ovo je svakako prilika da negde sugrađanima ukažemo na sve ono što Čistoće radi i to radimo iz meseca u mesec. Ovog meseca bilo je dosta neradnih dana, ali to ništa nije značilo za radnike Čistoće. Da, znate, pričamo o tome skoro pa u svakoj emisiji da za nas ne postoji ni Nova godina, ni Božić, ni Uskrs, ni svi praznici, znači za vreme svih praznika mi aktivno radimo, imamo ekipe koje dežuraju i koje rade na terenu, sakupljaju otpad i čak je i za ove prvomajske praznike su radili i ove radnici gradskog zelenila koji su iskoristili eto možda manju gužvu u gradu da srede parkove da bi se ljudi kada se vrate sa izletišta imali gde da izvedu svoju decu i tako dalje i tako dalje. Bilo je par situacija koje smo odradili, da se tako izrazim, kako treba. Bilo je povećane količine otpada, zato što su ljudi iskoristili ove praznike da srede svoje dvorište, da srede svoje letnje kuhinje, da srede svoje krovove i tako i sve to, naravno, da izbace pored kontejnera, što je kod nas u gradu postalo i normalno, ali opet potrudili smo se da svo to smeće i sav taj otpad uklonimo u najkraćem mogućem roku. Imali smo i jednu situaciju baš za 1. maj, gde smo imali, ajde da kažem, omanji požar, ne mogu ni da ga nazovem požarom, ali bila je zapaljena deponija u jednom momentu gde smo baš brzo odreagovali i vatrogasna služba nam je izašla u susret. U tom momentu pojavili su se sa svoje dve cisterne i mi smo izašli na teren sa naše četiri cisterne i gasili smo, kao što rekoh, taj omanji požar. Nismo dozvolili da to eskalira u neki veći problem. Tako da, svi su se radnici i iskoristit ću ovu priliku i da im se zahvalim i da ih pohvalim. Istog momenta odazvali, bilo nas je negde oko 20 na deponiji te večeri noći. Gašenje je trajalo negde do 1 sat posle ponoći da bismo zagasili i lokalizovali taj požar, da bismo sutradan mogli istu tu lokaciju da prekrijemo sa zemljom, jer to je jedini način da se taj, ajde da kažem opet, požar ugasi kako treba. Dakle, kao što rekao ste, potrudili ste se i u vreme praznika, bile su povećane količine otpada, videli smo na određenim lokacijama da su bile maltene napravljene mini divlje deponije, ali to je ono što negde uvek ukazujemo i pričamo s ugrađanima da za taj problem nije kriva Čistoća, jer Čistoća će doći i pokupiti to i očistiti tu lokaciju, ali vrlo brzo se napravi nova deponija oko kontejnera, bez obzira što ste preduzeli sve moguće mere. I podzemni kontejneri su postavljeni i mnogo ih je više nego proteklih godina u gradu, ali dešava se da i pored podzemnih kontejnera se napravi ta ista deponija. Biću iskren, Sanja, sa vama kao i uvek, malo mi je, kako bih rekao, pa se ta priča da skoro svakoj emisiji mi pričamo kako Čistoća nije kriva, kako nije odgovorna. Ok, jesmo odgovorni, jeste to naš posao, mi samo apelujemo na naše sugrađane godinama unazad da imaju strpljenja, da pokušaju da shvate našu poziciju, da pokušaju da shvate to što je količina otpada porasla za 100% u prethodnih dve godine, bukvalno za 100%, šta je zaslužno za to, ja nisam 100% siguran i ne mogu da znam, iako se zaista puno borimo da pokušamo da saznamo šta je prouzrokovalo povećanje količina otpada sa nekih 100 tona pre godinu i po dana do današnjih 200 tona na dnevnom nivou, pričamo o dnevnom nivou, znači 200 tona otpada stiže na našu deponiju svakog dana. To je 100% više nego pre, recimo, godinu i po do dve godine dana. Ne znam šta je prouzrokovalo to, ali kažem opet, ne želim da pričam o tome kako mi nismo krivi, mi zaista dajemo sve od sebe i mislim da naši sugrađani i vide da radimo dobar posao, pokušavamo, zaista se trudimo, mislim da negde i uspevamo. Pričao sam u prošloj vašoj emisiji, mi smo u prethodne dve i po godine zaposlili
puno ljudi izvršioca baš sa nisko kvalifikovane radne snage, da ih tako nazovem, operativne radnike koji su tu na terenu, koji izgaraju zaista. Pokušavamo i da održimo zelene površine kako treba i da te mini divlje deponije, kako ih vi nazivate, koje kada se saberu sve lokacije gde su se pojavile mini divlje deponije, to u stvari predstavlja možda baš to prouzrokovalo povećanje otpada povećanje količine otpada za 100%. Velika je površina koju vi pokrivate svojom uslugom. Mi smo naravno više puta išli na teren zajedno sa vama i videli smo te najkritičnije lokacije i delimično se taj problem rešava samim postavljanjem kamera. Dakle, tamo gde su sada postavljene kamere, gotovo da više nema oko kontejnera nikakvog otpada. Što znači da ste bili od samog početka u pravu, da će taj video nadzor u mnogome rešiti ovaj problem, da će ljudi prosto razmišljati na način jer niko ne želi da plati kaznu. Pa da, naša možda i sreća, ali možda i nesreća, ne znam, je u tome što mi smo preduzeće koje ne može ni da opominje naše sugrađane, ni da kažnjava, ni da sankcioniše, niti bilo kako da utiče na svest građana, osim da budemo na terenu i da sklanjamo isti taj otpad koji smo sami mi izbacili, jel tako? Postavljanje kamera u mnogome olakšava naš posao, jer kolege iz komunalne inspekcije i kolege iz komunalne milicije, kod kojih je i sami monitoring tih kamera, zaista daju sve od sebe da eto, sankcionišu ljude koji bacaju otpad na način na koji nije dozvoljen, da se tako izrazi. Nama je pomoglo, imali smo situaciju, jednu kameru smo postavili u vojnom naselju u Karađorđevoj ulici, drugu kameru smo postavili u Sijećem polju kod tržnog centra Zlatarica. To su dve lokacije koje su, bukvalno ću se izraziti, tu su ugašene divlje deponije i više ih apsolutno nema. Dovoljne su bile 3, 4, možda i 5 kazni, ajde da kažem i 10, da se iste te lokacije ugase i da nama kamioni i mašine uopšte više ne idu na te lokacije osim da prazne kontejner. Grad je sada odlučio da postavimo kamere na još dve lokacije, to je da se postave kamere na dve lokacije. Jedna lokacija je Beogradska ulica, tamo pred kraju, opet rub Sijećeg polja, druga lokacija je iza Lesnine gde su podzemni kontejneri. I mislim da će taj proces postavljanja kamera moći da nam donese samo pozitivan feedback, jer, kažem, nećemo imati, to jest imat ćemo manje lokacija na koje moramo vanredno da idemo sa mašinama da uklanjamo gore spomenute divlje deponije. Naš narod, kao i kao što i jeste takav, postoje, kako bih rekao, dve struje, dve grupacije naroda, jedna je koja se zalaže za kamere i što bi bilo dobro da ovde ima kamera, da se snimi to, da ih kazne i tako dalje i tako dalje, dok je druga grupa ljudi u fazonu nemojte da postavljate kamere, samo nas snimate i tako dalje i tako dalje. Generalno ne odlučujemo o tome, razgovaramo sada na temu samo da to nama može da pomogne, ali mislim i da generalno može svaki video nadzor može da pomogne onome ko se ponaša odgovorno i korektno. Naravno, dosta toga ste uradili u cilju toga da sprečite te mini divlje deponije u samom centru grada, dakle i u širem i užem centru grada, ali veliki problem imate sa prigradskim naseljima. Imali smo prilike da više puta sa vama idemo na lokaciju, recimo groblje Mošingaj, Grdica, dakle to su sve boračko naselje, to su neke lokacije koje su zaista onako kritične, kada kažem kritične, to znači da se tamo konstantno prave divlje deponije. Da li i tu je u planu da se možda postave kamere? Ja se iskreno nadam da da. Vidjet ćemo kakav će biti period. Kao što rekoh malo pre, mi ne odlučujemo o tome, mi bukvalno uživamo u plodovima postavljanja kamera tako što recimo imamo vremena da odemo na drugu lokaciju, da drugu problematiku rešimo u što kraćem vremenskom roku. Postavljanje kamera mislim da postoji u planu za još par lokacija, iskreno i nadam se tome, jer benefit toga je da možemo da uklonimo
ne znam, divlje deponije u Konarevu, u Boračkom naselju, kod vodotornja. Postoje te, mislim, koje mi ih nazivamo divlje deponije, to su klasične male deponije koje se stvaraju bukvalno jednom u 7 dana i mi ih čistimo ponekada i 2 puta nedeljno. Ja moram da kažem da ovaj grad se proširio i porastao i opet ne bih da koristim floskulu da je kupovna moć povećana, neću da koristim to, zaista ne znam šta je u pitanju, ali mi, reći ću vam da, na primjer, isti broj skupljanja imamo na Pampuli, u Lađevcima i u Konarevu. Znate, Lađevci su kao selo, Konarevo je kao selo, u stvari je to sada jedno prigradsko naselje koje koristi naše sudove kao i naši sugrađani na Pampuli ili, ne znam, u vojnom naselju, naselju Moše Pijade. Uglavnom, dobra stvar su podzemni kontejneri, jedna izuzetno zahvalna stvar, mnogo je veća, kako bih rekao, zapremina podzemnih kontejnera nego nadzemnih. Podzemni kontejneri su negde oko 4 kubna metra, nadzemni su 1,1, isti broj kontejnera, gde god postavljamo podzemne kontejnere, postavimo isti broj podzemnih kontejnera kao što je bilo i nadzemnih, tako da, eto, barem tu zapreminu prikupljanja otpada povećavamo, zato i imamo u planu, to jest prošle godine smo nabavili jedan kamion za pražnje podzemnih kontejnera, ove godine ćemo nabaviti još jedan kamion za pražnje podzemnih kontejnera, tako da to je možda neki trend koji mi pokušavamo da pratimo, ajde da kažem, evropski ili svetski trend koji pokušavamo da pratimo, ali bih ja više voleo da kada smo u priči o praćenju trendova, da naši sugrađani, ne samo naši sugrađani, pa čak i ja i moje dete i vi i svi ljudi u našoj okolini pratimo trendove što se tiče odlaganja otpada ili primarne selekcije ili tako neke stvari. Ali volim da kažem da je to proces i da na tom procesu treba da se radi, da se ljudi edukuju i da se deca edukuju u školama, što mi i radimo. Pa, kaže, postavili ste podzemne kontejnere prošle godine na mnogo više lokacija. Da li će i ove godine se nastaviti sa tim, kao što kažete, trendom? Dakle, vidimo da je i to jedan dobar korak ka onom cilju koji ste zatekli. Jeste, zaista je dobar korak. Mi se opet radujemo postavljanju podzemnih kontejnera, ali opet moram da kažem, mi nismo preduzeće koje postavlja kontejnere. Naša osnovna delatnost je pražnjenje sudova. Javno preduzeće za upravljanje građevinskim zemljištem ima u planu postavljanje novih kontejnera i siguran sam da će i u periodu koji dolazi, to jest u godinama koje dolaze, imati u vidu, jer to postavljanje podzemnih kontejnera, jer to u mnogome olakšava i odlaganje otpada, a i samo pražnjenje podzemnih kontejnera, to jest pražnjenje sudova. Eto, i tu postoji praksa da ja bih zamolio opet naše građane sa kojima imamo komunikaciju preko naše Facebook stranice ili Instagram stranice, samo bih zamolio građane da ne parkiraju svoje vozila ispred tih sudova, jer otežavaju nam pražnje istih. Kad ste već pomenuli saradnju sa građanima, eto, imali smo prilike da čujemo više puta kada smo, recimo, u komunikaciji sa vama, da vas građani zovu, da vas pitaju kada ćete rešiti to i to, kada ćete rešiti to i to. Naravno, postoji neka dinamika, ali kada je konkretno sezona košenja u pitanju, to znamo da je trenutno sada, dosta toga ste uradili, međutim, da li možete da ispratite tu dinamiku koju ste zacrtali sada, jer ima i nekih lokacija koje bi trebalo rešiti, koje su van dinamike? Da. Postoji jedna pozicija kod nas u programu koja se zove odluka o komunalnom uređenju, gde mi preko te pozicije radimo i preko grada, to jest preko grada naplaćujemo iste te pozicije, a to su neke situacije kao što, koje nam nisu u programu, a tiču se opet operacija koje se nama nalaze u programu. Daću vam za primjer spomenik streljanih žrtava u Kovačima, gde postoji jedan spomen obeležje i tu jedna zelena površina koja je uređena, koja nama nije u programu, ali je mi putem, preko te pozicije mi je sređujemo svake godine. Postoje pozicije koje jednostavno, kako bih rekao, vizuelno ne izgledaju lepo ako se ne urade istog momenta, ali opet morat ću da zamolim građane za strpljenje, doći ćemo, uradit ćemo u roku od 7 dana. Mi imamo svoju dinamiku koju poštujemo, trenutno smo, evo ja ću dati za primjer šišanje žive ograde koja
je, eto, kažem, vizuelno upečatljiva. Mi smo trenutno uradili park Otpora i Pobede, trenutno smo u naselju Moše Pijade, idemo u francusku koloniju i krećemo prema Dositejevoj. Dositejeva je, ima veliku površinu žive ograde, a mi tu živu ogradu radimo sa četiri čoveka, sa četiri operativca koji rade to, nakon toga sakupljamo itd. itd. Ali u principu stignemo sve da uradimo, možda ne onog momenta kada komšijama iz Dositejeve ili iz francuske kolonije, ili da sad analicitiram, možda ne u tom momentu kad su oni zamislili, ali u narednih 7 dana sigurno, jer mi smo našu dinamiku pravili u odnosu na prethodne godine i odnosno na iskustvo koje imamo, gledajući tu opet živu ogradu koja raste, buja i razumem problematiku u jednom momentu, padne malo kiša, pa ta živa ograda, kako bih rekao, se nasloni na pešačke staze, ali, kažem, tu smo, ja bih samo zamolio za malo strpljenja, sigurno od vašeg poziva u sledećih 7 dana će biti još više. Mi ćemo sada, ako se slažete, da odemo malo do staklenika i rasadnika, da malo vidimo kakva je situacija tamo i šta tamo treba sve da se uradi. Znamo da sada u ovom mesecu kreće sadnja, je li tako? Da. I to prolećno sređivanje grada, kome se svi negde radujemo, jer grad definitivno izgleda lepši. Pa hajdemo da odemo tamo. Možemo, naravno. I sad se doslovno nalazimo u cvetnom raju, tako bih ja ovo nazvala. Da. Dakle, u stakleniku i rasadniku. Ovo je prolećni rasad, je li tako? Da. I šta je ovde sve zastupljeno? Ovo se naravno priprema za grad. Ovo je zaista jedan deo prolećnog rasada. Mi se polako spremamo da krenemo, pripremamo zemlju za taj prolećni rasad. Na par lokacija smo rešili da promenimo kompletnu zemlju, da trenutno zemlja koja je, recimo, uslovno rečeno zaražena travom i korovima, zamenit ćemo novom zemljom koju ćemo obogatiti sa humusom i posaditi prolećni rasad. Kao i uvek, radit ćemo lokacije koje su programom planirane za to, radit ćemo i žardinjere, centar grada, kao i uvek, obraća se posebna pažnja, trg Jovana Sarića, trg kod muzičke škole, ulica kod muzičke škole, tako da to su neke stvari na koje posebno obraćamo pažnju. Naše koleginice, kao i do sada, daće sve od sebe da to izgleda lepo. Ja, eto, opet molim naše građane da vode računa o tome kao ispred svoje kuće i da, recimo, svoje pse ne puštaju u rondele sa cvećem. Tako da, kažem, da vodimo računa o ovom gradu kao što bi trebalo da se vodi računa. Pošto smo više puta pričali o tim nekim investicijama, konkretno šta je ovde potrebno da se uradi da bi možda uslovi bili bolji, mada ste se vi potrudili da imate najbolje moguće uslove za cveće, ali sigurno da uvek postoji nešto što biste uradili. Naravno, Sanja, uvek može bolje. Pored ovog jednog staklenika, mi imamo u planu da napravimo još možda i jedan plastenik, eventualno dva plastenika, da opremimo jedan prostor za pravljanje jednog ružičnjaka. Da budem iskren, uvek ima šta da se radi, uvek ima na čemu da se radi, uvek ima mesta za poboljšanje uslova. Ovo je ono sa čime mi trenutno raspolažemo i
zaista crpimo maksimum iz resursa koje imamo. Nadam se da će u narednim godinama se i to poboljšati. Moramo da idemo jedno po jedno i zbog finansijske situacije i zbog finansijskih sredstava. Nadam se da će Staklenik, ajde da kažem, doživjeti onu slavu koju je živao pre nekih 30-40 godina kada je to bilo na svom vrhuncu. Daćemo sve od sebe da ponovo bude tako. I naravno ono što sugrađani često pitaju, da li će postojati neka još cvećara poput cvećare Krine kada u ulici Miloša Velikog da bude negde u gradu, jer prosto oni su se bili navikli na tu cvećaru. Mi znamo da im vi imate cvećare i na gradskim grobljima i ovde mogu doći da koliko žele da kupe cveće, ali nekako im fali. Da, pa to je ona navika o kojoj smo ranije pričali. Intenzivno razgovaramo na tu temu. Mi ćemo morati, definitivno ćemo morati u jednom trenutku da izađemo na tržište, da pokušamo da budemo konkurentni sa privatnim cvećarama, ali da, naši sugrađani su naviknuti na našu cvećaru Krin, koja je dugo godina radila, nažalost zatvorena je, i evo, pokušat ćemo, faktički daćemo sve od sebe da je ponovo aktiviramo. Razgovaramo u narednim minutima sa Aleksandrom Rinković-Đorđević, inženjerom u proizvodnji javnog komunalnog preduzeća Čistoće Kraljevo. Šta je dakle sve proizvedeno ove godine i ovo je cveće kojim će biti ulepšan naš grad, tako smo čuli. Tako je, pa ceo proces vezan za grad, znači, počinje upravo ovde u stakleniku i rasadniku. Mi ovde radimo proizvodnju svog sezonskog cveća za grad, pored toga i saksijskog cveća, ali ovo konkretno što je trenutno tema našeg razgovora je ulepšavanje grada, znači zamena prolećna, zamena cveća. Ove godine imamo dve vrste tagetesa, znači narandžasti i žuti, malo tako neke jarke boje da nam otvori ovo sivilo i ovu zimu koja je prošla. Onda smo naručili i vinku, znači proizveli smo i vinku. Ona je dosta otporna na ove uslove visokih temperatura. Imamo malo ageratuma, to je cveće plave boje koje se lepo kombinuje sa ovim narandžastim i žutim tonovima koje smo već izabrali. Takođe imamo i alternateru, to je biljka koja ne cveta, ali ima veoma interesantno crveno lišće koje ćemo takođe saditi u nekim kombinacijama sa ovim izabranim bojama cveća. Biće tu i muškatli. Muškatli, to je engleske, koje rastu niže, ali onako imaju lepe bokore i lepo izgledaju, koje ćemo kombinovati recimo sa vinkom u tim nekim drugačijim tonovima u odnosu na tagetes. I takođe imamo i plektrantus, to je hilandarski bosiljak koji takođe lepo ide u tim kombinacijama i lepo i miriše kada se nađete u njegovoj blizini. Kada počinjete sa ovim poslom? Navikli smo da to bude u maju. Već posle praznika, znači prvih dana, smo započeli sadnju. Rade se trgovi, gradski trgovi, znači najpre. Onda idemo na skverove, parkovske površine i tako neki redosled, ustaljeni redosled kao i svake godine što radimo. Evo, upravo sutra će se raditi trg Svetog Save. Kada očekujete da ovaj posao bude završen i da grad zablista? U toku ovog meseca su svi ti predviđeni radovi, tako da do kraja maja imaćemo sve obnovljene cvetne površine. I ovom prilikom samo da zamolim vlasnike pasa da malo povedu računa, da njihove kuce ne ulaze u naše cvetne površine. Znamo da vole, ali i da mi ne bi radili stalno obnavljanje. Eto, neka nam malo pomognu u tom održavanju i očuvanju. Da, to ste imali prilike često. Dešavalo se. Pa eto, recimo jedan dan mi uradimo cvetnu površinu, ali sutradan već tu bude malo problema, pa onda moramo da to popravimo, ali dobro, borimo se i mi i oni neka nas podrže i ostali građani, naravno, da ne diraju, da ne kradu, da tako kažem, a stvarno i to se dešavalo. Evo, recimo, ispred robne kuće nije ni dva dana bilo cveća, već je nestalo.
polovina je već odnešena. Tako da to nisu ni psi, ni mačke, to su ljudi ipak. Nemojte, mislim, ono, apelujem na građane, zaista pomozite nam da to opstane i da to bude svima nama lepo. U svakom slučaju, vi ste generalno zadovoljni s ovim poslom koji je urađen u toku ove godine i koji će biti urađen kada je prolećno sređivanje grada u pitanju. Naravno, mi idemo po ovaj ustaljenoj i dogovorenoj dinamici sa javnim komunalnim preduzećem za uređivanje građevinskog zemljišta, tako da sve u saradnji sa njima, znači svi radovi se uspešno sprovode i izvode se na vreme, znači kao i košenje, održavanje živih ograda. Sad je malo trenutno situacija takva da pogoduje ovo vreme rastu trave, tako da malo po neke površine ne mogu tako brzo da se stignu, nisu ni predviđene baš tako čestom dinamikom radova, ali mi se trudimo, radimo i nadam se da će sve biti onako utegnuto kako treba. I ovaj divan izbor cveća koji vidimo ovde ispred staklenika i rasadnika uskoro će se naći na jednoj interesantnoj prodajnoj izložbi u kojoj moći će da učestvuju naši sugrađani. Više detalja reći će nam Jasna Ljubisavljević, poslovođa u proizvodnji javno-komunalnog preduzeća Čistoća. Dakle, šta ste to planirali? Proleće je početak, vreme za početak nečeg novog, prijatnog i lepog. Tako da ovaj čin povezivanja sa prirodom je jedno prijatno iskustvo gde mi možemo videti naš trud i rad. Spremamo izložbu, biće veliki izbor dendromaterijala, veliki izbor sezonskog cveća i balkonskih vrsta. Početak izložbe biće ispred opštine 20. maja, gde će naši sugrađani moći da dođu, da pogledaju veliki izbor vrsta balkonskih, sezonskog cveća i dendromaterijala za naše vrtove, cvetne vrtove. U ponudi ćemo imati od sezonskog cveća tagetes, koprivicu, ageratum, vinku, od balkonskih vrsta sve vrste muškatli, kad kažem sve vrste, englesku, ledenu, kaliopu, sve te balkonske vrste muškatli, dalje tradeskanciju, plektrantus. Cene proizvoda biće od 300 dinara pa do 1000 dinara. Izložba će trajati 4-5 dana. Biće naši sugrađani blagovremeno obavešteni o roku trajanja, ali trebalo bi da traje 4-5 dana. Jako se radujemo, hvala vama na ovom razgovoru. Negde smo pred početak ove godine govorili da u ovoj godini jubileja, podsjetit ćemo naše gledalce, to je 70 godina postojanja i rada javno-komunalnog preduzeća Čistoća Kraljevo, planirate da rekonstruišete ovu zgradu jer vidimo da dosta toga treba da se uradi i o tome smo više govorili tada. Dokle se stiglo sa tim? Stiglo se do urađenog projekta i prikupljamo dokumentaciju da, u stvari, ajde da kažem, više se raspitujemo, pošto je sada sezona radova u toku i vreme je tako koje odgovara građevinskim radnicima, razgovaramo neformalno sa izvršiocima, eventualnim izvršiocima tog posla, sa preduzetnicima koji bi to možda i htjeli da urade. Urađen je projekat, vrednost radova je 11 miliona dinara sa PDV-om, to je subvencija grada Kraljeva i mi ćemo, možda se desi da ako budemo imali nekih sredstava i svojih sredstava, dodamo za to. Tako da u planu je da uradimo tu rekonstrukciju zgrade konačno nakon 70 godina, pošto je sve onako kako je bilo zaista prvobitno. Zgrada je oronula, postoji neverovatna potreba da se promeni krov, zato što zgrada prokišnjava. Moramo na par lokacija da spustimo prozore, da izmestimo radijatore, da vas sada ne opterećujem sa nekim detaljima, ali da, tu smo.
da tu smo da ove godine uradimo neku rekonstrukciju, da pa možda i sledeće godine još nešto dodamo, da promenimo stolariju ili tako nešto, ali to su neke stvari koje su zaista neophodne da se uradi zarad svakodnevnog normalnog funkcionisanja. Šta je još u planu u narednom periodu, pored toga i kupovine jednog kamiona za pražnjenje podzemnih kontejnera, kao što smo čuli u ovoj emisiji, šta još planirate? Pa možda da obnovimo malo sitnu mehanizaciju za radnu jedinicu zelenilo, da kupimo još neke stvarčice koje su nam neophodne, prvenstveno da ispunimo plan poslovanja za ovu godinu, što je jako važno. I ono što je, ajde da kažem, najvažnije je da pokušamo da održimo grad čistim, to jest da ga učinimo čistim nego što jeste. Mi vam naravno želimo sve najbolje u tom poslu. Hvala vam što ste i ovoga puta izdvojili vreme i gostovali u emisiji Gradski magazin. Hvala vama na poseti, uvek ste dobrodošli. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje emisije Gradski magazin i naravno ono što vam uvek kažemo, ostanite i dalje uz program regionalne televizije Kraljevo. Prijetno večer.